U toku je 14. Beogradska internacionalna nedelja arhitekture, poznata kao BINA, koja ukazuje na aktuelne i vanvremenske primere u periodu modernizma. Tokom mesec dana razgovorni programi priređuju se u Beogradu, u Novom Sadu i u Pančevu, a jedan od učesnika je i gost jutarnjeg programa, arhitekta Bratislav Tošković, koji decenijama već živi i radi u Finskoj. Uz osmeh počinjem ovaj razgovor. Dobro jutro, dobrodošli. Ali mi ćemo ovde akcenat staviti na izuzetno iskustvo u različitim oblastima. 30 godina, preko 30 godina tamo živite i radite i vrlo dobro poznajete i njihove, pa možemo onda reći i svetske trendove i naše prilike. Gost se Beograda, manifestacije o kojoj smo govorili, pa možemo sada i da skrenemo pažnju na to o kojoj temi ste govorili na seminarima. Da, dakle, u okviru Beogradske internacionalne nedelje arhitekture držao sam predavanje sa veoma neobičnim naslovom Nehotična estetika elektriciteta, što ne zvuči kao arhitektonska tema, međutim, radi se u stvari o mom najnovijem projektu koji je prošle godine osvojio prvu nagradu na Svetskom festivalu arhitekture u Amsterdamu u kategoriji energija, proizvodnja i reciklaža. Radi se o trafostanici koja je pretvorena u umetničko delo koje je na vrlo vidljivom mestu. Ali u sklopu tog predavanja osvrnuo sam se i unazad na sve te decenije iza mene, tako da sam napravio izbor svojih projekata kojima sam želeo da se predstavim ovde. I predstavit ćete se takođe i izložbom svoje vrstom svojih radova i projekata. Kada? To će biti u drugoj polovini oktobra. U ovom trenutku rekao bih samo da će se i tu se radi u stvari o većini mojih projekata koje sam uradio, ali ću ih na jedan neobičan način prikazati. Želim da se poigram metafizičkim aspektima dva konteksta koji žive u meni. Postoje u meni sve vreme ovaj ovde, od koje sam poneo tamo i onaj tamo. To je nerazdvojno. I želim da se poigram sa tim posle svih ovih godina, da nekako napravimo toga neku sintezu, neku celinu, ali na jedan duhovit način koji će sigurno provocirati vrlo interesantne diskusije, pošto će se u okviru te izložbe takođe uz saradnju sa BINA-om organizovati razni razgovori i paneli. Kažete, imate želju da zaokružite svoje stvaralaštvo u prethodne tri decenije i pominjate neku selekciju projekata koje želite da predstavite publici. I sada dok ste prolazili kroz taj proces selekcije, na šta ste sve naišli? Da li vas iznenadilo šta ste sve radili pre 10 ili 20 godina i da li možete negde da prepoznate trendove u tome ili ste uslovno rečeno lutali po različitim oblastima? To je zaista odlično pitanje, zato što ja sam imao priliku, došao sam u Finsku i sve vreme sam radio samo u jednom birovu. Dakle, imao sam priliku da se razvijam od šegrta do partnera već 15. godina. Ja sam partner u toj firmi i znači stvarao sam u kontinuitetu. Taj kontinuitet, to je isto neka inercija, vi samo stvarate, stvarate, stvarate i onda treba neki put stati, osvrnuti se i videti, kao kad gledate, znate, ono u šolju od kafe i vidite neke šare koje vam kažu nešto. Tako i ja, sad kad se osvrnem na sve ovo što sam radio, pa mogu da kažem da jedna stvar koja me iznenadila je da i ona najstariji projekat koji sam prikazao, tamo jedna pivara, mislim da bi ona mogla i danas biti izgrađena sa istim izgledom. Znači, mislim da sam sve vreme neku vrstu bezvremenskog stila razvija u sebi, koja je iskreno dolazio, nisam razmišljao o tome, to je nesvesno urađeno i to je interesantno videti. Ali interesantno je čuti i od vas kao čoveka sa ovog prostora, sa Balkana, iz Srbije, kako se navikao na mentalitet koji je potpuno drugačiji od našeg i da li je profesionalna kultura drugačija u odnosu na ono u čemu stvaraju vaše kolege ovde danas u Srbiji? Jeste, sigurno je drugačija. Pa i to je stvar o kojoj nisam mnogo razmišljao, jednostavno stvorila mi se prilika da odem tamo i nisam ni znao koliko ću dugo ostati, niti sam razmišljao o mentalitetu i o bilo čemu drugom, ali sa godinama sam shvatio da u stvari naše dva mentaliteta, one se jako dobro dopunjuju i to vidim takođe u svojoj ćerci koja je majka i Finkinja, ja sam Srbin, tako vidim da se to zaista fino dopunjuje, ali u arhitekturi, ili uopšte, ako poredimo društvo, mislim, kod Finaca postoji neka sistematika, neki red, sve je u normativima određeno i to se poštuje, vrlo homogeno društvo. Tako da vi kao arhitekta možete se osloniti na to i da stvarate. Međutim, to vam takođe stvara neku vrstu
osjećaja da ste kao bezbedni. I iz projekta u projekat, kad vi imate taj osjećaj, to vrlo lako može da vas uspava. Neka ne postoji neizvesnost. Neka neizvesnost. A opet, ovdje kod nas, mi imamo u našem mentalitetu spontanost. To je jako važna stvar. Je li vam to pomoglo da pomerate granice u stvaralaštvu tamo? To mi je jako pomoglo. Kad sam jednom naučio jezik i u sve to što sam doneo tamo, to se jako dobro uklopilo i mislim da u Finjskoj mogu slobodno da kažem, ako prelistate časopise finjske arhitektonske, pa nećete naći nijedno strano ime osim mog. To dovoljno govori. Posebno kompliment. To dovoljno govori. Da li kada govorimo već o karakteristikama društva u kom sada već godinama živite i radite, možemo da kažemo da postoji konkretni trendovi u arhitekturi? Koji su aktualni? Mislite generalno i u Finjskoj? U Finjskoj, u Finjskoj. Da, pa Finjska je jedna zemlja u kojoj postoji jedna vrlo snažna kolektivna svest o problemima, globalnim problemima u svetu i to se odražava i na arhitekturu. Tako da tu onda dolazimo na temu održivog razvoja i tako dalje. I to je nešto što se prožima kroz sve pore i kroz sve procese koji su vezani za gradnju i za projektovanje. Do te mere su ti standardi tamo definisani da jednostavno oni se sad podrazumevaju. Tako da kad ja apliciram za građevinsku dozvolu, prvo što je sve naravno digitalnim putem, a znam da se to i kod nas lako uvodi, ali ja moram da također priložim i energetski certifikat mog projekta. To je kao koliko on energije troši. Onda postoji jedna jako snažna svest o tome da zgrada, kada je projektovana, to je tek početak, to nije kraj. Ona počinje da živi svoj život. I ceo taj životni vek jedne zgrade, to je jedna jako bitna stvar koju treba voditi pažnje da se ne bi stvorili nepotrebni troškovi, da bi se stvorila sredina u kojoj zaista, koja je zdrava, koja se može živjeti. Tu se onda javlja i reciklaža i razne druge stvari. Šta je to što mi možemo da naučimo od Finaca, a da nije samo sistematičnost koja je zaista nešto čemu treba težiti, ali skloni smo tome da nalazimo izgovor i da kažemo lako je njima zato što imaju mnogo bolji standard, ali šta je ono što mi možemo da primjerimo danas i u postojećim uslovima? Pa sada se govori, veoma se mnogo govori o pametnim gradovima. Podsjetili me vaše pitanje upravo na slično pitanje koje je postavljeno bilo u okviru tog seminara koji su Finci organizovali ovdje. Mislim da mi ne treba ni da pokušavamo da kopiramo nešto što su drugi uradili, ali možemo naučiti mnogo iz načina na koji su oni razmišljali kad su pronašli svoje rešenje. Na tom nivou mi treba da naučimo nešto. Dakle, ne to da vidimo, oni su uradili ovo i ovo, sad ćemo mi to da implementiramo ovdje. To se nikad neće ostvariti na taj način. Moramo da se vratimo par koraka unazad. Tako je. Da. Da li možemo u Srbiji da vidimo i nešto vaše danas? Ja živim u nadi da će se to desiti, zaista. To mi je najveći san. I verujem da, recimo, mislim, moj san je u stvari da nekako povežem to i da iskoristim za svačije dobro to što sam ja toliko dugo tamo i što poznajem prilike tamo, a poznajem prilike ovdje. I neki most se tu može sigurno ostvariti. Ako govorimo, recimo, o pametnim gradovima, to je već jedan predlog koji sam dao, možda ste vidjeli u politici, je bilo pre neki dan, da najbolji način da se neka misao ideja ovdje implementira, prvo treba stvoriti svest o tome šta je pametni grad, a to se može uraditi putem primjera. Znači, napraviti jedan pilot projekat nekog bloka ili možda malo većeg dela grada koji bi, recimo, mogao biti kao neki finski blok ili finska kuća ili tako nešto, gde bi svim začinima koje možemo iz Finske da donesemo odradili taj projekat i stvorili jedan, kako da kažem, od samog procesa projektovanja, kako se proces projektovanja vodi do implementacije. I tu bi se, verujem, zainteresovali također mnoge firme iz Finske da investiraju, to je njima showroom. I tu se na malom onda prikaže šta sve to može da bude i to možda će to postaviti neke standarde na koje se možemo uvek pozivati. Ovo je bolje od ovoga ili je lošije od ovog standarda? Uz doziranu spontanost koja dolazi s naše strane, mi vam želimo da sagradite taj most. Hvala vam. Hvala na gostovanju.